dobrodošli na treću za redu studentsku konferenciju u Anatomiji uspeha. Ja sam Dragana Delić, studentkinja inženjerskog menadžmenta Fakulteta tehničkih nauka i velika mi je čast da imam priliku prva da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu u ime celog organizacionog tima konferencije. Čovjek 21. veka često sebi postavlja pitanje karijera ili privatni život. Nekako je postalo normalno u današnje vreme da jedno isključuje drugo. A da li smo zaista došli do tog stepena kada moramo da biramo šta nam je važnije, da li izgradimo uspešnu karijeru, a pritom privatni život stavimo na stand-by. Istraživanja su pokazala da čovek koji je privatno zadovoljan, poslovno je još uspešniji. Međutim, svako ima neku svoju tajnu uspešnog balansiranja i upravo to je tema o kojoj ćemo danas razgovarati. Pre nego što najavim naše drage paneliste, ja bih zamolila profesora Bojana Lalića da vam se obrati. Sad imam tremu, pošto sam pre neki dan držao govor, pa sam dobio kritike. Sad mi sve napisao, sve stoje. Poštovana koleginice Misilović Cvetković, poštovana koleginice Mojić, poštovani kolega Popović, poštovane koleginice i kolege Mistić, Radković, Sarovolac, poštovane kolege. Vreme je da započnemo odbranu seminarskog rada, jer ne sve da zaboravimo, pre tri godine kad smo počeli da se bavimo ovom konferencijom, postavili smo je, odnosno nastavnici su je postavili kao praktičan rad iz predmeta marketing događaja, gde je završnica, odnosno odbrana seminarskog rada, u stvari konferencija koja se od početka semestra organizuje u okviru ovog predmeta. Vreme je da započnemo odbranu rada iz predmeta marketing događaja kod profesorice Danijele Lalić, asistenta Dunje Bošković i Jelene Stanković. Predmet koji ste slušali u letnjem semestru 2017-18. Godine izgleda ovako, sad ću da vam pročitam, to je onaj, znate kako izgledaju odbrane, imaju onaj deo koji je zanimljiv, to je kad pričaju oni koji su radili neko istraživanje, imate onaj deo koji je manje zanimljiv, a to je kad vam pročitaju šta to treba da se desi u okviru određenog predmeta. Kaže ovako, studenti će biti osposobljeni da oblikuju, planiraju, plasiraju na tržište izmere efekte događaja. Ja se iskreno nadam da ćete u okviru ovog predmeta to uspeti da uradite. Zamisao je bila da se na ovaj način u realnim uslovima, definitivno ne mogu biti realniji, suočili ste se sa teškim govornicima, sa komplikovanim ljudima koji otvaraju, pošto sam jutros tražio neke informacije da mi se dostave, ali to, verujte, jeste simulacija ovog događaja. Morate da odgovorite istog trenutka na problem koji se desi. Nisam dobio neka imena, pa sam mislio da improvizujem, ali nije fair da sad pogrešim, reće pogrešio jer ne zna. Ono što ste uradili u pripremi i do ovog trenutka kad počinjemo ovu konferenciju pod naslovom Anatomija uspeha, jeste veoma ozbiljna stvar. Nažalost, ja ne mogu da vam dam ocenu, pošto nisam nastavnik na ovom predmetu, ali mogu da pohvalim izbor predavača, panelista, da pohvalim temu koja je izuzetno aktuelna i sve aktivnosti koje ste vrlo profesionalno obavili. Čak i kad ste odbili da mi date neke informacije, to je bilo profesionalno, sam tražio posle svakog prihvatljivog i pristojnog roka. Ali to je simulacija, opet ponavljam. Komunikacione veštine, rad sa teškim ljudima, hvatanje u koštac sa subjektivnim, sujetnim, sporim, nestručnim, za penziju spremnim onima koji kažu. Ovo sam sve sam pisao, časna reč, samo što da ne bi nešto vidjeti. Čekaj, moram da pitam za svoje mišljenje, je za vama. Ali verujte mi ispred vas. Ne dajte da vas to, kako se to kaže, smori. Ne dajte da vas obeshrabri i zaustavi. Dekontaminacija nekompetencije predstoji. Vi ste na vratima ispred kojih će ostati staromisleći konformisti i improvizatori životnih stavova. Kad mi je ovo sve palo. Ali evo da skratim. Što bi vaš profesor rekao na ovom predmetu, ako ništa, bar ste naučili kako da organizujete sopstveno venčanje. Poštovane dame i gospodo, izrazio bih zahvalnost za ukazanu čast da ovu konferenciju otvorim i da poželim uspešan rad svima vama i da uhvatite beleške sa ovih izuzetno važnih
predavanja koje ćete čuti, jer ovaj balans je umetnost življenja, mnogo više nego jedna puka tema jedne konferencije, i uskoro će vam biti veoma potrebno. Uz to, sad sam ovo rukom dopisao, pa moram da vas zamolim da prihvatite izvinjenje što ću morati ranije da odem sa ove konferencije, jer iz mojih reči možete da vidite da sam klijent za ovaj life coaching. Da. I da definitivno više meni nego vama treba ovo što ćete danas da čujete trenutno, vama će tek trebati, ali moramo danas da otvorimo još jedan skup, još jedan događaj koji se dešava ovde u Novom Sadu, i ja ću da vam se zahvalim što ste odabrali da slušate ovu konferenciju, a ne to drugo predavanje, i tako spasili moj brak koji je juče ušao u opasnu krizu. Jer ste organizatori konferencije zvali i pitali, pa jel to on organizuje drugu konferenciju u vreme naše konferencije da bi nam odvukao publiku? Tako da, hvala vam što niste bili odlučeni, uživajte, učite, slušajte, ozbiljne stvari su pred vama i nisu lake. Hvala profesore. A sad mi je velika čast što ću najaviti naše drage paneliste. Oni su uspešni kako poslovno, tako i privatno. I sa njima ćemo danas razgovarati o tome kako oni balansiraju u svom životu. S obzirom da dame imaju prednosti, ja ću vam prvo predstaviti naše drage gošće. Ona ima izuzetno bogat privatni i poslovni život. U kompaniji Delta Holding je viša potpredsednica za strategiju i razvoj. Ima uspešnu karijeru, ostvarena je kao majka i bavi se sportom. Dakle, puno je loptica koja ima da žonglira u svom životu i to izuzetno uspešno. Zato nam je velika čast što je danas sa nama upravo ona, Marija Desivojević-Cvetković. A sa nama je još jedna dama. Ona je vlasnica višestruko nagrađivanog studija iz Novog Sada za dizajn i arhitekturu pod nazivom Salted Water. Poznata je po nesvakidašnjem dizajnu i kreativnim idejama. Više od decenije provela je u jedriličarskoj reprezentaciji Srbije, a i dalje je aktivna kao sudija. Pored izuzetno uspešne karijere, ona je takođe ostvarena kao majka i izuzetno balansira između poslovnog i privatnog života. Velika nam je čast što je danas sa nama i ona, Svetlana Mojić-Gapa. A pored ove dve divne dame, sa nama je i jedan gospodin. On je jedan od osnivača poznate novosadske kompanije Vega IT Sourcing. Za sebe kaže da je radoholičar i zaista uživa u poslu, a pored posla ispunjava ga vreme koje provodi sa svojim suprugom i decom, kao i fizička aktivnost. Veliko mi je zadovoljstvo što je on danas sa nama, Saša Popović. Ja ću vam se sada pridružiti. Još jednom dobrodošli. Nadam se da ste se udobno smestili, za našu udobnost ovde su zadruženi naši dragi prijatelji konferencije, u pitanju je sala nameštenja Viktorov i puno im hvala ovim putem, a hvala i vama što ste izdvojili vaše vreme da biste učestvovali na našoj konferenciji i bili naše paneliste. Svakako ste pravi sagovornici za ovu temu, obzirom da ste uspešni kako na poslovnom, tako i privatnom životu. Ja sam istražujući ovu temu pročitala nekoliko saveta kako uspešno balansirati u životu, pa bih voljela da zajedno malo prodiskutamo o tome i da nam kažete da li primenjujete nešto od toga u vašem životu. Posao ostavite na poslu, a privatne probleme kod kuće. Šta mislite o ovoj izjavi? Da počnem. Pre svega, htjela bih da se zahvalim svima i da se zahvalim za poziv danas. Jako sam srećna što se ovo dešava na mom fakultetu i što sam gost danas. Što se tiče pitanja, to je u teoriji fantastično. U praksi je definitivno da se osjeti ukoliko ne rešite stvari kod kuće na poslu i obrnuto. I kada ne pričate o tome, jednostavno energija koja izbije iz vas pokazuje da stvar tako stoje i zato je vrlo bitno da budete sami sa sobom prvo iskreni i da raščistite svoje stvari pre nego što pređete sa jedne stvari na drugu. Mm-hmm.
Marija, šta vi mislite o tome? Dobar dan svima, drago mi je da vas vidim neke od vas ponovo. I baš mi drago se vidimo danas. Što se tiče pitanja, apsolutno se ne slažem. Mislim da je to prvo nemoguće, a drugo glupo. U 21. veku nije postao da vi čekirate neku karticu, onda sednete 8 sati u kancelariju i tamo nešto radite, onda izađete, odčekirate posao i karticu i odete kući, mislim to uopšte više ne funkcioniše tako, mi radimo 24 sata dnevno, a isto tako mislimo i na svoju porodicu i na privatni život svo to vreme. Dakle, da, neko vreme provodite u kancelariji, ali ja sam sigurna svaka mama bar jednom okrenu ono fast dial dugme da vidi šta deca rade, su došli iz škole. I takođe, kad se uveče sve smiri, kad deca odu na spavanje, ako ste proverili dovoljno lepo vreme sa decom, niste stigli da proverite sve poruke koje su stigle u toku dana, da je to normalno da uveče otvorite kompjuter, da malo pogledate, da to uradite i vikendom i tako dalje. Prema tome, u današnje vreme, kada niste vezani za fax mašinu i telefon fiksni koji zvoni na poslu, mislim da je prvo nemoguće odvajati te dve stvari, a drugo nije ni potrebno. I zapravo, ne sviđa mi se ideja da posao i privatni život gledamo kao dve suprotstavljene stvari, jer to ne treba da budu. I onda izgleda je jedno neprijatelj drugoga i da ljudi treba da se odlučuju između ta dva u životu da bi bili srećni. Ja mislim da je najlepši način da postignete sreću, da shvatite da su to dve najvažnije stvari u vašem životu koje su protkane i koje zapravo funkcionišu paralelno i uopšte ne smetaju jedno drugo i šta više. Hvala. Saša, što mislite, vi možete da odvojite posao od privatnog života ili se slažete sa našim sadržajem? Slažem se sa njima i verujem da niko ne može to da odvoji. Mi smo emocionalno biće i mislim da je nemoguće da ono što osjećamo van posla ne unesemo na posao i obrnuto. I generalno istražujem dosta na tu temu i poslednjih godina ljudi koji se ozbiljno bave istraživanjima kažu da treba zaboraviti na princip work-life balance i da treba razmišljati o nekoj harmoniji između ta dva, da treba posao posmatrati kao deo života, a ne kao nešto što nije život. Čak mi nekako ne mogu ni da zamislim kako se osjećaju ljudi koji posmatraju posao kao nešto što nije život i onda ujutru kreću tamo negde gde treba da budu zarobljeni 8-10 sati i da kao da su u nekom zatvoru i da jedno čekaju da se to završi i tako nešto. Tako da ne slažem se. Znači, onda se možemo i složiti zapravo sa tim da je tajna upravo u tom balansiranju i uspostavljanju nekog harmoničnog odnosa između ova dva segmenta. Sledeći savjeti kažu, naučite da kažete ne i organizujte vaše vreme. Koliko je važno u nekim trenucima reći ja to ne mogu ili ne želim i kako to utiče na organizaciju vremena? Pa nisam siguran za to ne, ali organizacija vremena je jako bitna i meni to puno pomaže. Stalno planiram svoje vreme i ono koje provodim na poslu i van posla, tako da kvalitetnije mogu i da radim posao kojim se bavim, kvalitetnije vreme mogu da provedem sa porodicom. Sad ne znam u kom smislu ne, da kažemo ne nečemu što na poslu dobijamo kao... Pa da, ili na poslu ili u privatnom životu, generalno nešto što se nameće. Da li je potrebno u nekom trenutku da povučemo granicu i da kažemo ja to ne mogu, ja to ne želim, to se ne uklapa sada u moj raspored, to se ne uklapa sada u sve ono što ja treba da obavim i jednostavno da nešto ostavimo po strani. Pa dobro, verujem da je bitno napraviti razliku između ono što je bitno i što nije bitno, između hitnog i ono što nije hitno. Neke stvari možda treba odbiti. Marija, šta vi mislite? Što se tiče organizacije, apsolutno, to je ključ za srećan život, da ste dobro organizovani. Ono što je dobra vest za naše slušalce danas, to je da iako vam se sad čini da ništa ne stižete, kako se obaveze budu gomilale u životu, bit ćete sve bolje organizovani. Dok nisam imala porodicu, ništa nisam mogla da stignem i stalno sam mislila kako ljudi stižu, a onda kako dolazi jedno dete, drugo dete, veće obaveze na poslu, dodatna učenja, obrazovanje i tako dalje, nekako se sve to lepo složi i dobra organizacija je ključ uspeha i mislim da je to jako važno. A što se tiče ovoga za ne,
To ima malo veze s našim mentalitetom i sa našim vaspitanjem koje prenose naše bake, naše mame na nas, utiče se većinom žena. Žene na Balkanu su naučene da udovoljavaju drugima i da nikad ne govore ne. I nesvesno to primamo još u detinjstvu u sebe i to je jedan veliki problem koji žene ovdje imaju, tako da naučiti reći ne je jedna velika i važna stvar. I ja i u ovim godinama i dalje na tome radim i učim to, da ne kažem nepotrebnim ljudima, nepotrebnim stvarima, nepotrebnim obavezama, stvarima koje ne želim da radim i tako dalje. Prvo iz mene uvijek krene to da u stvari treba da udovoljim drugima i da uradim nešto što se ne traži, onda u posljednje vrijeme moja reakcija to pobedi pa me nauči da nekad je sasvim u redu reći ja to ne želim da radim, ja to ne mogu i da je to sasvim ok. Svetlana? Ja malo drugačije shvatam ovu rečenicu. Po meni, znači organizacija jeste ključ svega. Bez organizacije pola stvari barem ne bi stigli ili bi se nešto zakomplikovalo. Međutim, čim nečemu kažemo da, mi smo gomili drugih stvari, rekli ne. Iako to možda nismo svesno rekli ne, ali samim tim što nešto biramo, mi smo odbili gomilu drugih stvari. I da verujem da kao preduzetnici u Srbiji smo jako retko u prilici stvarno da kažemo ne za neke projekte i poslove. Trudimo se da što više toga postignemo. Međutim, izborom klijenta i posla mi smo oduzeli sebi neko vreme, zauzeli neki period vremena i sve ostale projekte koji dolaze ili mogu da čekaju ili jednostavno smo im indirektno rekli ne. U redu. Hvala. Evo imamo još dva saveta, kažu obezbediti sebi kvalitetan san i vodite brigu o sebi. Poznate da ga stižete i da se bavite fizičkim aktivnostima, pa da možete da nam otkrijete kako još pored svega i to uspevate da postignete. Ja kod kuće imam bebu od 8 mjeseci, tako da ovo što se tiče spavanja, smatram da je spavanje precenjeno, trenutno, i da čovjek može da živi, žena pogotovo, kada dobije dete sa mnogo manje sna nego što je pretpostavljala. Svakako da i dete osjeti kako je mama raspoložena, da kažem pre toga, a onda i na poslu da druge osete. Tako da negdje to treba nadoknaditi, ako ne spavanjem, bar nekom količinom slobodnog vremena, ali to su trenutno minuti, a ne sat. U redu, hvala. Marija? Moje deca su velika, tako da je kod nas u kući situacija tako da me stave u krevet, ušuškaju, poljube za laku noć oko 9:30 i onda mama spava. Ja spavam 8 sati svaki dan i to mi je dovoljno da uradim sve ono što u toku dana treba da uradim, svesna sam da je to veliki luksuz jer su i moja djeca bila bebe i znam kako je to izgledalo, ali sad sebi mogu da priuštim luksuz spavanja od 8 sati i mislim da je to važno. I da je to, da se tako da odradi sve ono što se u toku dana iskupi. Odlično, hvala. Saša, što vi mislite o tome? Da, po meni tu dosta pomaže planiranje, tako da stižem da vežbam, to radim uvijek kad ustanem, ne spavam jako puno i nekako mi dovoljno mi je da recimo svakog četvrtog dana spavam malo duže. Ali svakako udovoljite sebi, ono je toliko neophodno. Pored balansiranja i između različitih segmenata života i u svakom segmentu ponaosob moramo balansirati između nekih stvari. Koji su to neki izazovi sa kojima se vi susrećete na poslu i između čega možda na poslu balansirate, da li postoje neke situacije? Na poslu više, kad su u pitanju poslovi koji nam se nude, tu nekada balansiramo između toga da li uzeti neki projekat koji je vrlo zanimljiv, atraktivan, zanimljiv našim kolegama, ali ne donosi dugoročno neke zanimljive prihode i onoga što je možda manje atraktivno, a znači nam za neki održiv razvoj kompanije i tako dalje. To je recimo nešto gdje moramo da balansiramo, zato što je potrebno jedno i drugo. Možda osim toga još jedna stvar, dosta se bavimo temom sreće na poslu, a tu ne možemo da radimo neke izazove i unutar kompanije i van kompanije, zato što je možda to tema o kojoj se nije toliko pričalo u Srbiji do sada.
onda tu moramo da napravimo neki balans između toga kako to i koliko se bavimo tim stvarima, a da ljudi to dožive kao nešto iskreno i pozitivno i tako. Ja bih se sada nadovezala na to, mi studenti master studija sa industrijskog marketinga i inženjerstva medija smo imali priliku da posetimo pre par meseci vašu kompaniju i uverili smo se kako sve to izgleda, nešto što je svima zapalo za oko je tobogan. Takođe videli smo i da poštujete izuzetno mir i tišinu u radu i imate i sobu za opuštanje, neki zaposleni šetaju u papučama, osjećaju se kao kod kuće. Koliko je važno zaposlenima dati tu slobodu i pritiskati ih na radno mesto? Pa bitno je, naravno, posebno za srećnu poslu, dati ljudima slobodu, ali je takođe bitno stvoriti kulturu u kojoj će ljudi biti i odgovorni i tu slobodu shvatati ozbiljno. To što vidite ljude šetaju papučom i dolaze u sobu za zabavu i odmor, ne znači da oni ne odrade na vreme svoj posao i ne odrade kvalitetno. Jedna od vrednosti naših je baš odgovornost, tako da ljudi to ozbiljno shvataju i uz slobodu ide odgovornost. A čija je ideja bila stvaranje takve atmosfere u kompaniji? Pa tako smo počeli od prvog dana. Moj partner, Vladan i ja smo nekako želeli da prvo za sebe stvorimo okruženje u kom će nam biti prijatno da radimo i da živimo i nekako smo se vodili vrednostima koje smo mi verovali i onda je to organski tako rastlo i razvijalo se dalje. Hvala. Marija, vi ste često imali priliku na različitim skupovima da govorite o liderstvu, pa bih se na trenutak osvrnula i na tu temu. Između ostalog, bili ste i gostujući predavač na našem fakultetu i nešto što je onako i meni ostalo u sećanju na tom prilikom ste rekli da postoje tri načina kako motivisati ljude da nas prate. Štapšar, garepa i vrednosti. Jel možete da nam ispričate nešto od toga da se malo podsjetimo? Ako ima onih koji tad nisu bili, postoje tri načina na koje ljudi možete da motivišete da nešto urade. Prvi poznat je štap, takozvani štap, dakle da nekom kažete ako ne uradiš to i to vreme, dobit ćeš otkaz, dobit ćeš kaznu i tako dalje. Drugi način je ono što se kod nas zove šarberepa, to je pozitivna motivacija da vi nekom kažete ako uradiš ovo što smo se sad dogovorili, dobit ćeš promotion, dobit ćeš bonus i tako dalje. Moram da kažem, to su, ne možemo nikad biti isključivi, to su vjerojatno načini koji u nekim sredinama, za neke specifične ljude, za neka specifična mesta, u vrlo specifičnim situacijama mogu da rade. Ali ono što se pokazalo kao jedina stvar koja zaista radi na dug rok i sa velikim brojem ljudi, jeste da ne gađate glavu, jer su ovo prethodno odluke koje dolaze iz racije, već da gađate srce, odnosno nečije vrednosti, i da ljude motivišete vrednostima i osjećanjem da oni učestvovanjem u nečemu što je vama važno zapravo ispunjavaju i svoju svrhu, a to je ono što ljudima najviše treba u životu. Dakle, i kad radite istraživanje o tome šta je nekome na radnom mestu najvažnije, plata je na četvrtom ili petom mestu, zavisi od kompanije, od industrije, a prvo je uvek prilika da se nešto nauči, da se raste, da se razvije i da se jednostavno čovek ostvari, da ispuni svoje potencijale. I to je motivacija koju mi zovem motivacija na osnovu vrednosti. Treba da dijelite vrednosti sa onima koji radite i oni koji rade za vas treba da žele da rade, jer samo tako će dati sve od sebe. Vi ste svi zapravo lideri, ali da li je bila neka situacija kada ste morali da šefujete? Da li nekad ipak morate da izbalansirate između toga biti lider i šef? Pa, kad moj 12-godišnjak treba da nauči biologiju, sigurno ne koristim vrednosti da ga motiviš. Tad se koristi šta više ga je, u zavisnosti od prilike. Kao što sam rekla malo pre, bilo bi vrlo idealistički da kažemo da svaki čovek može da se motiviše u svakoj situaciji, u svakoj industriji. Jednostavno nemate uvek priliku da radite sa ljudima istog obrazovnog nivoa pre svega, istog kulturnog nivoa, istog mentaliteta, istih vrednosti, na istim radnim mestima, prema tome dešava se ponekad da nekad morate da upotrebite i ova druga dva načina, ali mislim da globalno ipak treba raditi na tome da ovaj treći bude taj koji prevlači. Svetlana, a što vi mislite o tome? Ili vi balansirate između toga biti lider ili šef? Moj tim je mnogo manji,
Tako da ja svakodnevno, pored toga što radim ono što najviše volim, a to je da stvaram prostore i sredine kao arhitekta i dizajner, istovremeno moram da budem i menadžerka, i onaj lider, i prodavac, i sve ostalo. Tako da na dnevnoj bazi više puta menjam sve pozicije, a sa druge strane pokušavam uvek da prvo i pre svega probam da počnem od vrednosti. I tu se definitivno slažem sa prethodnim izlaganjima. Ukoliko vrednosti posle dužeg vremena ne uspeju, to zavisi i kako sam ja postavila vrednost, i ne samo i od druge strane, onda moramo da probamo i na druge načine. Vi ste u jednom intervju rekli da je za vas more sloboda i da je inspiracija pokretač, da bez toga ne biste mogli da vas stvoriti dobar projekat. Koliko je važna ta inspiracija? U mom poslu veoma, pre svega, ako kažemo sloboda tu, meni je najbitnije da mogu da biram sa kim radim, šta radim, kako radim, kad radim. I stvarno na kraju kada stanem na gotov projekat, pogotovo ako na moru, ja jednostavno znam zašto sam radila i zašto je moj tim radio i osjećam se naravno ispunjena. Marija, šta je vaša motivacija, šta je ono što vama daje snagu? Pa saznanje da možemo sve i da svako od nas može da postigne sve što želi, ako to dovoljno jako želi. I saznanje da čovjek uvijek može da ide dalje i da se uopšte procesi koji u životu počinjete već u ovim godinama, a to su pre svega učenje, odrastanje i tako dalje, u stvari nikad ne završavaju. I mnogo je lepo saznanje da možete i u nekim ozbiljnim godinama, kad ste bliže penziji nego u početku karijere, da shvatite da možete da postavite neke nove ciljeve koje ranije niste ispunili, da možete da ih ispunite. Pričam sada i o poslu i privatno, to je fantastično saznanje da zapravo da možete rastati i razvijati se dokle god želite i zapravo dokle god to radite nećete da ostavite. Tako da to je moja najveća motivacija da otkrivam šta to ima novo, šta je to novo što mi interesuje i da li ja to mogu da postignem. Saša, šta je vaša motivacija, šta je ono što vas pokreće? Ja prvo volim da radim, tako da to je prva stvar. Drugo, posao neko više doživljavam kao poziv, a ne kao karijeru ili nešto drugo. I od uvek me je činilo stresnim to da činim nešto za druge ljude, za svoju porodicu, kolegije, zajednicu itd. Tako da rad koji donosi neki uspeh mi u stvari omogućava da budem srećen zato što radim to što mi ispunjava. A da li možete da se prisetite malo vaših studentskih dana, početka karijere, između čega ste tada balansirali i koliko mislite da ste bili tada uspešni u tom svemu? Pa ja sam tokom studija bio u prilično lošoj finansijskoj situaciji, tako da sam morao da balansiram između poslova koje sam radio, uglavnom nekih fizičkih poslova i vremena provedenog na fakultetu. I utisak mi je da sam dobro balansirao između ta dva, zato što sam završio na vreme fakultet i počeo da radim u struci tokom četvrte godine studija i tako. Marija? Pa ja sam studirala početkom 90-ih kad je u ovoj zemlji bilo stvarno najnezahvalnije vreme za studiranje, ali sam bar učestvovala u svim studentskim protestima, to je onako lepa stavka u CV-u, lepo da se sećate. Prošla sam taj buntovni deo koji mislim svi mi prođemo u nekom delu života. Za mene najveći izazov bio, pošto sam završila matematiku, odnosno softversko inženjerstvo na matematici, kad sam shvatila da me put vodi u nekom drugom smeru i da neću raditi to što sam završila, pa je onda u meni proradilo ono šta će mama i tata, komšije, rođaci da kažu, otišla da se bavi prodajom, a toliko se mučila da završi nešto drugo i to je za mene bio u tom trenutku problem, bila sam mlada i nisam dovoljno znala da kažem ne i da stojim iza svojih stavova, znala sam da me nešto drugo vuče ka prodaji i ka menadžerskom poslu i tako dalje. Tako je to bio za mene izazov, a onda kad sam shvatila da čovjek treba da radi ono što voli, bez obzira na to šta je završio i da je postao ono što čini najveći deo našeg života i da ste srećni samo ako radite ono što volite i volite ono što radite,
onda sam razrešila taj problem, tako da ovaj, isto stavite mi vam. Šta god da završite, treba da radite ono što volite i da prihvatate prilike koje život baca pred vas, nikad ne znate šta iz toga može da se desi. Hvala, Svetlana. I ja sam se prisjetila mog studiranja kad sam dolazila ovamo. Tu sam inače Salimana 1 i uhvatila sam sebi, ako sam krenula na vreme, da stravično žurim. Pošto sam u stvari u toku cijelog studiranja jako kasno kretala i trebalo je da se popne do petog sprata na arhitekturu. I jednostavno posle eto, 10 godina vratio se isti moment i isto osjećanje da kasnim. Tako da sam se podsjetila danas. U toku studija najveći izazov mi je bio kako da dobijem dobre ocene, a da završim sa svim ispitima u junu, kako bi mogla da jedrim cijelo leto. To je verovatno bilo ono što je meni bilo najvažnije. Da, i sjajna motivacija. Jel ste pravili greške na tom putu do uspeha i šta generalno mislite o greškama? Naravno da jesam. O greškama se danas puno priča. Ono što obično mislimo, bar ja mislim, kada se spomenu greške, neke velike greške i veliki neuspesi, bar se o tome priča, a suština je da u stvari svakodnevno u velikom broju stvari mi možemo da dođemo u situaciju da smo napravili grešku. Ta greška ne mora da bude primećena ni od koga drugog sem od nas. I jednostavno smatram da su to stvarno najbolje lekcije. Ako stanete i kažete aha, možda nije to trebalo tako da se predloži ili tako da se izloži i znate za sljedeći put. Nekad je to dobronamerno nešto što ste ponudili nekom, a sljedeći put shvatite da to ne treba tako se ponudi već na drugi način. Sve su to u suštini greške iz kojih učimo. Marija, kakve ste vi greške pravili? Koliko ste učili na tom putu? Greške su najvažnija stvar u životu. I ja uvijek to kažem, moji saradnici to znaju, ja u timu nemam ljude koji ne prave greške. Odnosno, ako primetim da neko vreme neko nije napravio grešku, on odlazi iz mog tima. Zato što greške ne prave samo oni koji ne rade ništa. Zagarantovano. A čim radite, čim imate volju i želju da nešto napravite, to znači da preduzimate mnogo stvari i da ćete u većini tih stvari pogrešiti. Ali to je najbolji način da naučite i ako u većini pogrešite u onoj manjini gde ste isto dali tu energiju i volju i znanje i želju, vi ćete uspjeti. Što su greške veće, to će uspjeh biti veći i značajniji. I ja se toga pridržavam cijelog života i uvijek pričam ono što je rekao, mislim, treba mu kamidari, da nije važno koliko puta padneš, nego kako brzo ustaješ. Svaki put kad padneš, otreseš prašinu, ustaneš i voziš dalje. I samo razmišljaš o tome šta si iz te greške pametno naučio da bi mogao dalje da radiš. I mislim da je to ključ i da imam sreću da radim u kompaniji gde se greške podstiču i naravno ne ista greška 100 puta i namerne greške, ali greške se podstiču, ljudi se motivišu da pokušavaju da greše zato što iz toga izlaze veliki uspjesi. Hvala, Saša. U principu da, također svakodnevno grešim, ima razno raznih malih grešaka, ali bilo je nekih većih na kojima smo dosta naučili. Naprimjer, kada smo osnovali kompaniju, nedugo nakon toga smo dobili prvi veći posao i odlično nam je krenulo, zaposlili smo dosta ljudi i nekako smo se upustili. I posle nekih godina i po dana se završio projekat, mi smo ostali bez dovoljno posla i nekih 6 mjeseci smo imali period u kom smo više trošili nego što smo imali prihoda. Tako da smo to naučili da moramo da imamo više klijenata, da ne smemo da zavisimo od jednog velikog i tako dalje. Da, to je zapravo nešto što ste uspeli da pobedite i iz čega ste izašli i sa lekcijom i još jači stvarno. Da li su se vama dešavale neke situacije, zapravo kada vam je bilo najteže, Marija, recimo vama, da ste imali neku situaciju kada vam je stvarno bilo teško, a da ste izašli iz te situacije onako još jači i sigurni iz sebe? Pa imala sam vremena mnogo godine, tako da sam imala mnogo teških situacija. Profesionalno vrlo najteža situacija izazvana time što radim u Delta Holdingu je bila 2012. godine kad je predsjednik naše kompanije uhapšen i kad smo nas troje iz borda ostali sa
tada je bilo 9000 zaposlenih sami u kompaniji, nismo se nadali da se do 10, tako da naravno da nam je bilo teško, jer mi smo ljudi koji se bave biznisom i umemo da upravljamo ljudima, da vodimo ljude, nismo znali kako da se ponašamo u situaciji gde odjednom advokati, lobisti i tako dalje postaju važan deo vašeg posla. Trebalo je malo vremena, trebalo nam je i pomoći sa strane i naučili smo kako to da hendlujemo i iz toga smo izašli jači. Mislim, to je sad sve iza nas i ispostavilo se da je to i bilo pogrešno i nepravedno, jer da sad ne pričam o tome, ali ono što je za mene zanimljivo jeste da tih 6 meseci naša kompanija imala najbolji rezultat do tada i da za tih 6 meseci od 9000 zaposlenih nijedan nije otišao iz kompanije za to vreme. Što govori o tome koliko su ljudi bili vezani za kompaniju i govori o tome šta kompanija za te ljude uradila, da su oni sami osjetili da u takvom trenutku ne treba da odu. Tako da to jeste bilo teško, a zapravo sad kad pogledam unazad i kad se setim toga, ponosna sam na to kako smo kroz to prošli i mnogo smo iz toga naučili. Sarvana, kako su vaše iskustva? Za mene je verovatno bio najteži trenutak kada sam shvatila da ja ne mogu biti svaki dan u firmi. Kad kažem svaki dan, ja sam puno putovala, ali sam svake nedelje bila bar jedan dan tu. I kada sam shvatila da ću dobiti bebu i da jednostavno ja više neću biti tu svaki dan. Moja struka je takva da kod nas se pre svega veliča kreativno, a mnogo manje se posvećuje pažnje planiranju. Iako ja svoje dnevne obaveze planiram, taj deo u biznisu je bio dosta zanemaren. Da ne kažem, opustila sam se i imala sam 9 meseci jeli, doveden procedure da obučim tim kako će funkcionisati, a da ja neću biti tu većinu vremena. I to je bilo i izazovno i naporno. Međutim, danas, evo, 8 meseci posle svega toga, verujem da sam u stvari, da mi sve to učinilo uslugu i da se to nije desilo, još bi radila onako, a sada nekako ipak imam utabanu stazu. Rekli ste da svakako planirate svaki svoj dan, otprilike neke obaveze. Možete da podelite sa nama kako izgleda onako vaš jedan tipičan dan? Tipični dani su prestali da postoje pre nekog vremena. Mogu da kažem da što se tiče kreativnog procesa i teških zadataka, težih, gde treba potpuna koncentracija, da je to ono što ja danas radim posle 9 uveče, iz razloga koje sam već objasnila, a da prepodne, ako idem na film, idem prepodne ili od 3 popodne, ostalo vreme sam kod kuće. Ono što je meni pomoglo je da organizujem u stvari nedelju po blokovima, kad imam sastanke, kad imam planiranje, kad imam sastanke sa timom i na taj način sam uspela malo da se rasteretim, ali još uvek tražim standardni dan. Marija? Kod mene je to vrlo standardno. Ja ustajem u 5:30, treniram od 6 do po 8, na poslu sam u 8:20, u kancelariji sam do 13:30, onda uvijek je neki poslovni ručak, još neki sastanak, kod kuće sam između 15 i 15:30, popodne sam sa svojim decom, uvijek, ili radimo nešto za školu, idemo na treninge, menjamo sličice, juče na terazijama, cijelo popodne sam probala, uveče sam naravno spremna za spavanje, sve, uradim još nešto ako imam oko posla i u kreditu sam u 10. Sjajno. Saša, kako izgleda vaš tipičan dan? Ja ustajem negdje oko 5:15, treniram, pogledam prvo e-mailove, ako ima nečeg što je bitno i hitno, onda odgovorim na to, spremam se za posao, otprilike u to vreme kada sam negdje spreman, mi se deca probude, onda malo vremena provedem sa njima, bude na poslu negdje oko 8, i tu negdje do 9:30 uglavnom nemam sastanke, imam vremena da radim na nečemu
gde me ljudi prekidaju ili da odgovorim još neke mailove i tako dalje. I onda počinjem sa sastancima, trudim se da budu između 15 i 30 minuta. I to se negde završava oko 17.30 i onda još negde do 19 sam opet bez puno prekida. Zatim ulazim kući, provodim neko kvalitetno vreme sa porodicom i nakon što mi deca odu na spavanje, znači negde oko 9.30, imam još neko vreme da, da radim malo i pre spavanja čitam pola sata. Ono što je opšte poznato jeste da svakom čovjeku nekad naiđe žuta minuta i da se svi nekad zabrinemo kako ćemo nešto postići. Jeste bili u nekoj situaciji da osetite nesigurnost i da se stvarno zabrinete od svih silnih obaveza kako ćete uspeti nešto da realizujete? Imao sam takve momente negde na početku karijere, kada mi stigne, na primjer, puno mailova odjednom i onda gledam jedan, drugi, peti, hvatam neka panika, ali brzo sam neko naučio i iskreno išao sam i neke profesionalne treninge i pomoglo mi je to da naučim da razlikujem bitno od nebitno, hitno od ono što nije hitno i tako dalje. I da, da jednostavno planiram to, da neke stvari ostavim za kasnije, takođe da puno bolje delegiram nego što sam to radio na početku karijere. Tako da, sada nemam takvog momenta. Hvala, Marija. Ja ste imali takve situacije? Pa imam često, da. I žute minute i, i pitanje kako ću sve, pa ovaj... Jedan moj stariji poznani kolega mi je rekao da svaki mail, ukoliko dovoljno dugo ostane neodgovoren, problem se reši sam. I ovaj, ja sam to probala kak puta i to radim. Zapravo radim. Tako da, s obzirom da su mailovi najveći pritisak, meni se bar čini kad krenu onako da dolja pošla njera na tri stignu, onda se samo isključim računar i dešava mi se da u toku radne nedelje zapravo ne odgovaram na mailove, da samo ako je nešto hitno i to vidim na telefonu odgovaram ili zovem i da onda za vikend sedem na te nane sat, dva u potpunoj tišini i to sve raščistim, tako da ovaj, zaključila sam da je glupo da je nešto što zove e-mail vlada mojim životom, tako da u poslednje vreme sam to ovaj, delegiranje, naravno dobra realizacija i onda to vidimo sve manje. Je li to onaj moment kada uvučemo granicu i kažemo ne? Da, kažemo dosta. Ne, ja obično gledam u kompjuter i kažem ljudi, da li ste normalni? Prestanite da pišete, to mi je uvijek rečenica. Pričam s kompjuterom, ali ovaj, radi to, radi. Stvarno se dosta stvari riši i bez mene, to je super. Hvala, Svetlana. Meni se dešava uvek kad uvodimo nešto novo ili kad proširujemo asortiman, dešavaju mi se žute minute. Ono što sam naučila za sve ove godine, moja taktika je da znam kada treba da završim za taj dan i kad je bolje da odem na spavanje. Kad se uvijek probudim, sve je mnogo lakše izgleda. To je obično rešenje. Hvala. Svetlana, Marija, ovde ste majke, pretpostavljam da je to nešto što je vama svakako najvažnije u životu. Da ste nekad zbog obaveza na poslu ili odsutnosti možda nekog poslovnog puta razmišljale o tome da biste u tom momentu radije bile sa porodicom i koliko je, pretpostavljam da je to više bilo u početku, koliko vam je bilo teško da se nekad izborite sa tim trenucima? Kod mene još to traje, u suštini ja sam zvanično na porodicu. E sad, vrlo je teško ako imate svoju firmu i sa svim ženama sa kojima sam ja pričala koje imaju svoju firmu, nijedna nije bila stvarno na porodinskom da isključila taj deo mozak firme i da stvarno nije razmišljala ako je ona 100% vlasnik i firme. Ono što sam ja donela sebi kao neko pravilo je da kad sam sa detetom, onda sam sa detetom, ne gledam u mobilni, ne gledam socijalne mreže, trudim se da ona ne gleda u ekrane, znači da nismo ni pored kompjutera. Ako je izvedem u park i ona zaspi, mogu da slušam audio knjigu, ali neće provesti svoje vreme u parku pričajući sa majstorima na nekom gradilištu.
A ostalo vreme kad sam na sastanku, onda sam na sastanku i da, prvih par meseci sam jako želela, posle dva sata me već hvatala panika da moram da krenem kući, onda stignete kući, vidite da je dete sasvim dobro i da radi to što radi, da je zadovoljno i da se nepotrebno brinete, ali to je jednostavno tako na ovom putu koji sam izabrala. Hvala Marija. To je super što gledate telefon, nego jedan dana će oni da gledaju telefon sve vrijeme, a dok sedite s njima, to je problem. Pa ja sam imala vratno koji sve mlade mame kad imaju prvo dete, taj problem tog nametnutog osjećaja više savesti, što ja nisam sa detetom, to je potpuna glupost. I to me ubijalo jer sam ja trčala kući onog sekunda kad se završi posao da ja budem s detetom, da bih bila, a ne... I onda sam shvatila da to baš, učinilo mi se to baš nije mnogo pametno i onda sam razgovarala sa dobrim prijateljem koji je psihoterapeut, zapravo imala sam pravu seansu na kojoj mi je čovjek objasnio da deci bitan kvalitet ljubavi, ne kvantitet i da postoje roditelji koji su sa svojim decom 24 sata dnevno, a ne vole ih i o njima ne vode računa i ne rade ono što roditelji treba da rade. Da je deci zapravo bitno da ih volite, da ih mazite, da ih grlite, ljubite, hvalite i da budete dobro, postavljate granice, naravno da budete dobar roditelj, ali ne savršena mama, nego dovoljno dobra mama. I terapija mi se sastojala u tome, to je bilo davno, imala sam samo jedno dete tada, terapija mi se sastojala u tome da četvrtkom nisam htjela da idem kući s posla. Nego sam morala da idem sa drugaricama, ne iz službe, ne znam, kod frizera na masažu mi je bitno, ali bilo mi je zabranjeno da dođem kući dok dete ne zaspi uveče. I ja sam to primijenila, prvo mi je bilo strašno teško, onda sam počela o tome da uživam i naučila sam da zapravo samo srećna i zadovoljna žena može da bude dobra mama, a da žena koja je pod stresom, sa grižom savesti, nesrećna i nezadovoljna, ne može da bude dobra mama svoje deci. Tako da, sad kad su moji dečaci porasli, ja vidim da je taj posao dobro urađen i da su oni srećna, zadovoljna deca, kao što je njihova mama koja i dalje četvrtkom ide kući. Saša, vi ste otac, kakva bi vaša viđenja ove situacije? Znate da možda postoji razlika između doživljavanja te situacije od strane žene i od muškaraca, jer mislite da je to potpuno isto? Pa verujem da ima razlike, posebno kada su deca mala, kada su u pitanju bebe. Ja kao otac isto želim da provodim vreme sa svojim decom, ali verujem da je to puno drugačije kod majke. Hvala. Nama je vreme skoro isteklo. Meni je stvarno bilo zadovoljstvo i sa pravim sagovornicima svakako vreme proleti. A pre nego što završimo, ja bih voljela za kraj da vas pitam kakav savjet imate za naše studente, pošto su nam oni publika i oni su ljudi koji tek treba da grade svoje karijere, da krenu vašim stopom. A šta je ono što biste im poručili ili nešto što biste vi voljeli da ste na početku vaše karijere čuli od nekoga? Pa meni recimo pre nego što sam upisao fakultet i tokom studija, često su ljudi govorili kako je to možda uzaludno, kako će tu potrošiti 5 godina, ne može ništa se napravi u Srbiji od nule i slično. To je bio kraj 90-ih i početak 2000-ih godina. Tako da, mislim, ja sam po prirodi tvrdoglav pa se nisam puno bazirao na to, ali verujem da bi mi značilo da mi neko pokazao neke pozitivne primere, da mi dao neke savete i sl. Tako da, prvo bih rekao, mislim, sad neko očigledno je da ima uspešne kompanije u Srbiji. Takođe, jako je bitno i meni to puno pomaže da stvarno radim na svom profesionalnom i ličnom razvoju. Takođe, sada dok studirate imate puno vremena, to je, verovatno mislite da nemate, ali imate puno vremena i probajte što bolje iskoristite da naučite što više, da steknete što više prakse i da se spremite za nastavak života. Hvala. Marija, koji je vaš savjet? Mogu ja dva? Možda. Imam jedan savjet za sve, jedan samo za devojke. Za sve imam da kažem da se nadam da ste dobro slušali Sašu i da ste dobro zapamtili da je sve moguće. Dakle, čak i to što živite u zemlji u kojoj živite nije baš mnogo ograničeno. Jeste ograničavajući faktor, ali nije toliko. I pogledajte kompanije koje postoje u Srbiji, ljude koji su ih sami napravili i dokle su stigli i šta su napravili. Dakle,
ti ograničavajući faktori će uvijek postojati i to su ti neki zidovi koji vas čekaju na putu, ali i ti zidovi služe samo da shvatite koliko jako nešto želite. I za mnogi ljude to znači da treba da stanu, ali za one prave to nikad ne znači da treba da stanu, nego da shvate koliko jako negde žele da dođe i da obiđu, preskoče ili prođu kroz taj zid. I da nikad sebi ne govorite da nešto ne možete, jer to jednostavno nije tačno. Ja sam u 45. godine ove godine dobila status vrhunskog sportista nacionalnog ranga, tako da nikad u životu nisam bavila sportom, počela sam pre 7 godine. Dakle, još malo dobit ću stipendiju kao sportista. Dakle, u životu je sve moguće ako dovoljno jako želite i ako nikad ne prestanete da učite, da se trudite, sigurno ćete ispuniti sve što želite. Drugo je za devojke. Dakle, na većini fakulteta devojke su u većini, ima ih više i kad diplomiraju ima više devojaka. I onda kad dođete u neku firmu, vi shvatite da su tamo sede sve muškarci. I onda se pitate zašto, kako se ovo desilo. I imali smo veliku raspravu s Microsoftom, s njihovim tehničkim centrom u Beogradu. Tu temu su pokušavali da otkriju razlog zašto, gde te devojke nestanu, kako je to moguće. Ispostavilo se da devojke, opet je to vezano za naš mentalitet i vaspitanje, imaju mnogo manje samopouzdanja, mnogo manje veruju u sebe i da se recimo konkretno Microsoftu za poslove ne javljaju jer misle da nisu dovoljno dobre, dok muškarci znaju da nisu dovoljno dobri, ali se prijavljaju i dobijaju taj posao. Dakle, moj savjet za devojke je da nikad ne odustanete kad već sedite ovde i došle ste tu dotle dok ste došle, znači niste bez veze ovde, da nikada ne odustanete od svog puta, od svoje karijere, da shvatite da imati porodicu nije suprotno karijeri, nego zapravo divna dopuna karijeri svake žene, da ne treba da, zbog toga što vam se učinilo da je baš lepo da svom novom mužu počnete da kuvate i spremate itd. prestanete da radite, zato što ono što vi budete same postigli u životu, vaša karijera, ono što ste stekle, vaša pozicija društvena, vaš novac, nikad neće da se probude jedno jutro i da vam kažu našao sam drugu i da odu. Dakle, treba da budete samostalne, sposobne da same živite svoj život, a da ljubav i sve što dođe pored toga, brak, deca, bude samo divna dopuna tome što ste vi cijele ličnosti. To je, molim vas da to zapamtite, da se toga uvijek sreću. Više moje mišljenje na zadatak, pošto je sve rečeno. Prvo, oko toga da je sve moguće, ja jako verujem u to, pošto otvoriti firmu za dizajn jahti u Novom Sadu je 2011. izgledalo potpuno suludo. Bitno je okružiti se ljudima koji su vam podrška. Ako imate to u porodici, je fantastično. I što više vremena provodite s njima, i to nije samo rečenica, nego stvarno ljudi koji su vam podrške i koji rade druge različite stvari su oni koji vas guraju napred. Drugo što bih rekla je iskoristite sve što vam se daje na fakultetu, a to nisu samo predavanja, imaju fantastične mogućnosti, imate da putujete sa BEST-om, sa IAS-om i sa raznim drugim organizacijama. Sve je vrlo pristupačno, ono što sad naučite, sad su vam ljudi otvoreni i žele da vam daju znanje, posle će to biti mnogo teže. Počnite sada da kradete znanje, posle ćete jedino tako moći nešto da naučite. I treća stvar, za koju se definitivno slažem za devojke, ono što mogu, može i muški pol, može i ženski, i još više. I bitno vam je da u stvari znate da ono što vi uradite ne radite samo zbog sebe, nego jednog dana kad taj daleki dan dođe i budete imali svoju decu, pogotovo ako imate devojčice, to je ona slika kako će one naučiti da one jednog dana mogu. Hvala.